Evo, gospodin Blažin, sigurna igra vaših fudbalera, upisali ste tri važna boda, vaš komentar. Najvažnije od svega je tri nova boda i uplovili smo, nadam se, mirne vode. Tako da ćemo moći da rasterećeno igramo zadnja tri kola, gde očekujem bar dve pobede, opet vidit ćemo. Video se umor na mojim igračima od velikog fudbala koji su odigrali subotu i nedelju, tako da nismo mogli u petak, znači bi stavili utakmicu u petak. Praktikovat ćemo kad god možemo da petkom odigramo. Lepa igra, mnogo golova, obostranih lepih poteza, isto tako i grešaka u bekipi. Zadovoljan sam normalnom pobedom, igrom, jesam, šta da kažem, umorni jesu. Tako da, sledeće kolo putujemo u Zrenjin, komšijama Sasu. Mislim da će biti jedna lepa utakmica, da se nadigravamo. Pa, sigurno želim da ostajem na, ako, da vidim to četvrto vest, kad nisam već mogao treće. Posle tog, da, dva gostovanja imamo sada. Idemo u Zrenjin i odmah u Bujanovac. I zadnje kolo dočekujemo ekipu Banjice. Tako da, od te tri utakmice, nadam se, što više bodo, bar dve pobjede. A to bi bilo bavno. Ništa, puno sreće u nastavku i... Hvala puno. Čestitam na pobjedi. Hvala. Prijetno.